Iza mene je dugačak put. I rani odlazak od kuće uz podršku najbližih. I svakodnevni treninzi koji kao da nisu imali kraja. I trenuci kada su mi branili da uživam u stvarima koje volim. I pritisak koji je nepodnošljiv. A bilo je i kritika i negativnih komentara, ali nikad nisam ni pomišljao da odustanem, jer iza mene je mnogo izazova i prepreka, sumnji i poreza, ali ispred svih nas koji ne odustajemo, stavim samo jedno pivo, Jelen, snaga je u vama.